Ja sam mislio ti mene zajebaš, a ti stvarno probio. Pa koliko si napravio? 14.8, 14.6. A s kim si vozio kad si morao tako da juriš? Deda. A ona? Ona isto probila. Aha! Pa znači sada jedino Daka ovaj... I Daka izgubio. Izgubio? Da, znači u suštini ako se ne održi... Ti si onda šampiona. Ali ako se ne održi. Ceo dan me, nešto me zeza, ušte ne mogu da postignu neko normalno vreme. Pa vidim ja da si baš nešto polo. Nisi loši ni odreagovao, vrate, ovde, da, dobro, ali, dobro. Ali dole si slabo išao i u prvom delu iz Ilo nije bilo loš, ali dole si, počeo si da putuješ, brate. Ovaj. Da, borba za prvo mesto. Treća nešto, kao da, znaš, kao da nema, kao da nema, kao da izgubi snagu. Zezam je ovaj... Tomičića 109... Urnja mi je dosta, znaš, tako da moguće da, kako se zove, regulator pritiska zajeba. Regulator ili regulator pritiska turbine, nešto. Tako nešto. Moguće ako gubi snagu ide do turbo možda bude, možda ne pusta turbo kako treba. I onda znaš kad gura vazduh, ako gura gorivo, nema vazduh, on opet urnja. A možda im je manje gorivo nego što treba. Dakle, nema, crn je nonstop. Idem previše. Sagorevanje tu nije dobro. A? Nije tu sagorevanje dobro u datom trenutku. Da. Neki broj 28 Nikola Zarića, on je za sada treći plasirani. A vidjet ćemo ko će biti prvi, Milan Tomišić ili Slobodan Bošanski. E, izgubio sam. Ja kad sad upalim, pomeri ga napred da ja uđem tamo.